dobar dan, pratite vesti javnog servisa. Potpredsednik vlade i ministar unutrašnjih poslova Srbije Ivica Dačić izjavio je da je u okolini Loznice likvidiran ubica policajca Nikole Krsmanovića. Izdali smo fotografiju, to je pomoglo. Meštanin je dojavio, tražio je vodu od jednog meštanina. Neprospavane noći su za nama. Samo združeni udar svih može da da rezultate, a mi ćemo raditi na centralizovan način da budu angažovani pripadnici lokalne i specijalne jedinice zajedno, rekao je Dačić i naveo da se begunac skrivao pored reke i tražio način kako da pređe preko nje. Kada je naišla policija, on je pucao. Policija je ispalila dva hica, krenuo je da beži. On je ispalio 9 metaka, policija ga je likvidirala. Nije imao na svojoj agendi da se preda. Reč je o surovom i ogrezlom kriminalcu. Ovo je 5. ili 6. ubistvo koje je počinio, naglasio Dačić, koji napominje i da je ovo međunarodni slučaj. A vlada Kosova dostavila je Briselu komentare na dokument plana redosleda sporazuma za normalizaciju odnosa sa Srbijom. Iz kabineta potpredsednika vlade Besnika Bislimija potvrđeno je za RTK Live da je vlada Kosova svoje komentare uputila Briselu na vreme. U međuvremenu juče je premijer Albin Kurti povodom dijaloga rekao da umesto da imamo zahteve za sprovođenje sporazuma, treba da ga poštujemo jer nećemo moći da imamo stvarnu ili održivu primenu ako ne budemo imali iskreno i ozbiljno poštovanje sporazuma. A u Beogradu je održan samit o kritičnim sirovinama Srbije na kojem je učestvovao predsednik Srbije Aleksandar Vučić, kancelar Savezne Republike Nemačke Olaf Scholz i potpredsednik Evropske komisije za međunacionalne odnose i strateško predviđanje Maroš Šefčović. Tom prilikom predstavnici Srbije i Evropske unije potpisali su memorandum o razumevanju o strateškom partnerstvu u oblasti održivih sirovina, lanaca vrednosti baterija i električnih vozila. Kancelar Scholz je izjavio da ima dosta razloga za realizaciju projekata Jadar u Srbiji, dok je Vučić poručio da se do najvišeg stepena moraju poštovati standardi zaštite životne sredine, dok će Srbija biti pouzdan partner Nemačkoj i Evropskoj uniji u lancu proizvodnje litijuma i baterija. Memorandum o razumevanju između Evropske unije i Srbije podrazumeva strateško partnerstvo o održivim sirovinama, lancima proizvodnje baterija i električnim vozilima. Ovaj dokument daje pravni okvir po kome će Srbija snabdevati litijumom Evropsku uniju, posebno Nemačku, a zauzvrat će Nemačka i Evropska unija doneti nove investicije u Srbiju. Svečanosti potpisivanja prisustvovali su predsednik Aleksandar Vučić i nemački kancelar Olaf Scholz, kao i potpredsednik Evropske komisije Maroš Šefčović. Scholz je istakao važnost litijuma za buduću mobilnost, poredeći ga sa značajem nafte u prošlosti. Želim izričito da kažem da je projekat Jadar pre svega dobar za Srbiju, nosi dobre ekonomske perspektive razvoja za ceo region, rekao je Scholz. Vučić je kazao da će projekat Jadar sa celim lancem proizvodnje Srbiji doneti 6 milijardi evra stranih direktnih investicija. Vučić je obećao da će biti zaštićeno zdravlje ljudi i životna sredina u Srbiji. Ovo će za nas da predstavlja prekretnicu, veliku promenu i rekao bih kvantni skok u budućnost. Nešto što nismo verovali da je moguće da se desi. Kada sam ovo sve rekao, ja znam i teškoće sa kojima se mi suočavamo. Niti smo ih krili od naših gostiju, niti smo ikada išta krili. I zato i pre nego što smo potpisali bilo kakav ugovor, a danas je reč samo o memorandumu o razumevanju i pismo o namerama, ništa nismo krili, sve radimo transparentno i sa svim što radimo izlazimo pred svoju javnost, evropsku i svetsku javnost. Među održivim kritičnim sirovinama ključnim za zelenu i digitalnu tranziciju nalazi se litijum, čijim rezervama Srbija raspolaže u okolini Loznice, gde kompanija Rio Tinto treba da otvori rudnik u okviru projekta Jadar. Ekološki aktivisti i predstavnici opozicije upozoravaju na razorne posledice iskopavanja litijuma po životnu sredinu u slučaju realizacije projekta Jadar i najavljuju nove protestne akcije.
a širom sveta prijavljeni su problemi i prekidi u IT mrežama, u vladinim institucijama, bankama, telekomunikacionim kompanijama, medijima, medicinskim ustanovama kao i aviokompanijama. Probleme je najverovatnije izazvao neispravan program kompanije CrowdStrike, zbog koga se smetnje na IT mrežama naterale aviokompanije na odlaganje letova. Zaustavljeni su vozovi, pojedini mediji nisu mogli da emituju program. Banke imaju smetnje u poslovanju, a neke bolnice su primorane da odlažu operacije. Iz CrowdStrike-a tvrde da su ispravili grešku sa ažuriranjem softvera, ali da je potrebno neko vreme da se sistem ponovo pokrene. A u ataru u Lepini i Batusa juče izbio požar. Izgoreli su mnogi žetveni ostaci, a oštećeni i deo kukuruzišta. U Batusu izgoreo i mlad voćnjak u vlasništvu porodice Simionović. U letnjem periodu nesavesni građani, uprkos zabrani, često pale strnjište, ne razmišljajući o posledicama požara, koji može poprimiti velike razmere. A ovo su posledice jučerašnjeg požara u kome se plamen sa strnjišta proširio na kukuruzište, kao i zasade voćnjaka. Simionovići su požar u voćnjaku primetili oko podneva i odmah obavestili vatrogasce i policiju. Mlade su voćke, muči se, radi, poseji, da dođe. Ali, eto, desilo se to. Bila je sadnica oko 2000. Zasađeno je pre 2-3 godine, pre 4 godine. Prema procenu policije šteta je do 2000 evra. 300 do 400 stabala je uništeno sigurno, a možda i više. Znači, negde oko 51 ar. Ukupno, pošto ovo je hektari 62 ar i ceo voćnjak. Ima jabuka, krušaka, dunja, šljiva, svega ima. Gorele su i parcele sa desne strane puta iz pravca Preoca ka Lepini. U ovo vreme kada su temperature nesnosne i naravno da svaka paljevina uzrokuje probleme i strah od ljudi da se to ne proširi, da jednostavno ne dođe do kuća. Znate da i mi sami živimo, mi smo na rubu sela, maltene svuda oko nas je strnište. Tako da nesavisni ljudi koji pale, koji ovo ne razmišljaju o problemima koje mogu da nastanu. Vatrogasci apeluju na sve da ne pale ostatke letine, jer su štete ogromne. Požar je bio dosta veliki, širio se od Lepine, atar Lepine do Batusa. Znači, bilo je mnogo posla, ostali smo do 20 časova uveče. Šteta je veća, izgoreli su više voćnjaka. Da, bilo je tri vozila iz vatrogasne stanice Laplje selo i vozilo iz Prištine. Direktor Odeljenja javnih službi opštine Gračanica je u nedavnom uključenju jutarnji program RTK 2 apelovao na građane da ne pale ni strnjište ni smetlište. Apelujem na meštane da ne pale smeće takođe i posle ovršenih pšenice i ječma da ne pale strništa, jer uvek preti opasnost da dođe do požara. Srećom, ovog puta su vatrogasci bili na vreme tu i sprečili širenje požara. Paljenjem se uništava i površinski sloj zemljišta koji ima presudnu ulogu u prinosu letine u narednim godinama. Podsećaju agronomi sve one koji su zaboravili na posledice nesavesnog ponašanja prema zemljištu. A talas vreline se nastavlja, pa u većini mesta je preovladavalo pretežno sunčano vreme. Ponegde su moguće nepogode sa gradom i olujnim vetrom, a temperatura do 37 stepeni. Sutra se očekuje nešto svežije i promenljivo oblačno vreme sa pojavom pljuskova i grmljavine, koji će biti češći posle podne uveče i lokalno praćeni gradom i jakim ili olujnim vetrom. Bile su ovo vesti na srpskom jeziku. Hvala na pažnji i prijatan vikend.